Dobroveče poštovani gledalci u prvoj utakmici za... O, desi! Evo mi dalje, znate na gradu. Autoservis Dragi, sportska oprema Ibar, 1:0. Igore! Pa malo manje. Tamo, stani. Sad treba naši iz opozicije da podižu da bi stali u debatu. Što izlazi na vreme? Tamo, nešto. Ajmo sa crvena. Da dignemo i to. Ajmo, mali. Tamo. Ma, u podarcu bo. Mora da siđe. Pazi, bolji je bik nego onaj opštinski za Novu godinu. Mekše mi meso nekako. Kvalitetniji. Autoservis Dragi, sport. Love
jedan veliki uspeh za mesto. Ovo je tradicija, vidovinski turnir i zaista organizacija koju su posvetili 3 nedelje, koja je ogromna, zaslužuje još veći aplauz u pokretu. Tako je, ovom prilikom moramo da pozdravimo i prisutne uvažene koji su došli da podrže i vas i mesto i organizatore. Sa nama su večeras prvi potpredsednik vlade, gospodin Ivica Dačić. Sa nama je i Saša Antić, direktor Koridora Srbije. Takođe je tu i gospodin Nikodijević, predsednik Skupštine grada, predsednik opštine gospodin Dragan Pantić, mnogi prisutni iz opštine Grocka i iz drugih, da kažem, organizacija, institucija i sve ono što prati ovakav jedan skup. Ajmo i njima da damo jedan aplauz. A sada sa punim davom tražim aplauz za sve ekipe, za sve mlade, za svu decu koji su večeras ovde, to mora da bude najjače. Bravo ljudi, svaka čast, to je i očekivati. Ja vas pozdravljam, pozdravljamo svim organizatorima, zahvaljujemo se na ovolikom skupu i na ovolikom broju ljudi. Nastavlja se utakmica, nastavlja se sve, uživajte i hvala na podršci koju smo vam pružili, a inače moram da nagovestim da će večer i program muzički podržati moj prijatelj i prijatelj i vaš prijatelj i organizator ovog skupa, a to je naš pevač Ljuba Lukić. Vraći se brzo. Vraći se brzo. U toku je poslednji minut utakmice. Kako je lepo kad povedemo to napcu na njihovom terenu. Šut! Ajde, daj ovo našu su dobar. Igraonica Širkana, Letina Deljković, 3-3. Bane! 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 Ajde bre mas! Bravo! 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 Bane! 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 Ospica! Braver! Bane! Ajmo, Grocani! Jao! Igraonica Širkana, promašen penal.
Ovo je ako proba svi povedali. Halo, 6! Halo, 6! Igraonica Širkan, Evica Indreković i 1-1. Halo, 6! Bravo! Konačan rezultat Nevalja, vrati je, nevalja! 2-1. Bravo, bravo.
bilo kao što je bilo malo pre. Jedino je ona znala da ostvariš želje moje, činila me uvek srećnim, prava ljubav druže tvoje. Činila me uvek srećnim, prava ljubav druže tvoje.